Dobar dan, dragi prijatelji. Danas ćemo spremati jedno veoma popularno jelo koje je jako traženo i u restoranima i evo mi po kućama pokušavamo da ga spremimo na naš domaći rančin, a to je goveđi stroganov. Stroganov koje je jelo koje je ukratko eto nastalo u Rusiji krajem 19. veka na dvoru, gde je postojao neki velikoposednik, gospodin Stroganov, i on je imao kuvara koji mu je spremao ovako goveđe meso i nazvao ga po njemu Stroganov. Za ovaj naš Stroganov treba će nam kilogram goveđeg mesa, treba će nam 400 grama pečurki, treba će nam 1 deci pavlake, malo senfa, 2 kašike brašna, so, crvena paprika, biber, crni luk, beli luk i puter. I naravno, goveđa supa. Pa idemo prvo da začinimo meso. So, biber i umeđu vremenu da uključimo ring. I crvena paprika. To ćemo malo izmešati. Pa ćemo krenuti da pečemo govedinu, odnosno junetinu. Ali peći ćemo je vrlo kratko. Po 30 sekundi sa jedne i sa druge strane. Ćemo to peći iz dve ture da bi se lepo ispeklo da ima mesta ovde. Evo, sad ćemo pustiti samo s jedne strane duvati. Naše meso se ispeklo. Pekli smo ga u dve ture da bi se dobro ispeklo. Samo moramo naglasiti da se meso vrlo kratko peče, po 30-40 sekundi sa jedne i druge strane, da bi kasnije zadržalo onaj svoj miris i da ne bi bilo mnogo žilavo, što bi rekli. Evo, meso je gotovo. Stavljamo ga. Vraćamo nazad. Stavljamo puter. Crni luk. I pečurke. To ćemo listati peći dok pečurke ne dobije onu zlatnu žutu boju. Onda će još malo ovog maslaca. Tako. I sad ćemo da ih pečemo najmanje jedno 10-15 minuta. Pečurke smo lepo izdinstali, sad samo pred kraj beli luk, malo soli i malo bibera. Sad samo malo na brzinu da luk ne zagori, tako da se osjeti malo miris belog luka. I odmah idemo sa brašnom. 2 kašike dobre brašne, pošto je ova malo manja,
brašno uprži. Brašno se uprži vrlo brzo, to se vidi kako se leti dole. I odmah idemo na goveđu supu. Jednu šolju veliku. Znači dva deci. To ćemo sada da kuvamo. Dodat ćemo malo Worcester sosa. Još malo supe. Vratit ćemo meso nazad. I ovo ćemo jedno par minuta ovako. I onda ćemo začiniti sa pavlakom i sa senfom. Evo, dragi prijatelji, meso se skuvalo, idemo sada sa pavlakom, završavamo. Pavlaka. Malo senfa. Jednu kašu. Seckani pešun, čisto ovako malo ukrasa radi. E, naš stroganov je gotov. Samo da, ovo, da se sjedini malo. E, to je to. On se služi najčešće preko testa koje smo već skuvali, pa ćemo sada da postavimo da vidimo kako to izgleda. E, može da se vidi. Lepo se raskuva, lepo miriše. To je to što smo hteli. Ništa, samo da vas pozdravim sa mog kanala Mićino, baš dobro. Ovaj recept količine koje smo koristili vidjet ćete u pisanom delu na kraju pripreme. Ja vas pozdravljam, pa vidimo se s novim receptom.